Obeležavanje Evropske nedelje preduzetništva u Pirotu skupom o temi nacionalni, regionalni i lokalni podsticaj za sve zainteresovane preduzetnike i one koji planiraju da to postanu. Imajući u vidu da sektor malih i srednjih preduzeća, njihov opstanak, rast i razvoj prevashodno zavisi od povoljnih izvora finansiranja, izabrali smo ovu temu kako bi se privrednici iz Pirotskog okruga upoznali sa akterima lokalne poslovne infrastrukture, odnosno sa programima koje oni sprovode tokom cele godine, tako da će na ovom promotivnom događaju svi preduzetnici, privrednici, ali i oni koji žele to da postanu, moći da čuju o programima koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje, Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj, Job Info centar, Ugovorna okružna privredna komora i naravno Regionalna razvojna agencija Jug. Dakle, na jednom mestu svi koji budu došli u petak 23. decembra od 11 sati u prostorijama privredne komore Pirot moći će da čuju koji su sve programi finansijske podrške dostupni privrednicima tokom, da kažem, cele godine. Regionalna razvojna agencija Jug organizuje ovaj promotivni skup u saradnji sa Ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot. Tako je, Evropska nedelja preduzetništva je promotivna kampanja koju je 2009. godine pokrenula Evropska komisija u 37 zemalja, među kojima je i Republika Srbija. Ova inicijativa ima za cilj da promoviše preduzetništvo i preduzetnički duh kroz organizaciju niza promotivnih događaja tokom cele godine. Aktuelno je još nekoliko konkursa do kraja godine. Ćirićeva dodaje da ima i mladih preduzetnika koji poslednjih godina konkurišu i dobijaju sredstva iz ovih programa.